Tottenham je ponovo ostao bez bodova u poslednjih 5 minuta. Poveli su u prvom minutu, primili gol u 86. Delovalo je da drže situaciju pod kontrolom, da mogu da dođu do 3 boda, međutim na kraju su ponovo pronašli načina da bez bodova ostanu. Pa pričali smo nekoliko puta da postoji problem, okej, možda i nismo pričali naglas, nego među nama sa igračima koje je doveo, koji još ne utiču na igru. Ima problem sa Sonom već neko vreme da Son nije bog korejski, nego je jedan običan fudbaler. I sada taj deo dovođenje Bela čini da tebi nedostaje neko. Sad je deo sezone kad neko mora da iskoči iz drugog plana. Jednostavno, Kane je igrao koliko je igrao, zaista spektakularno. I dolazi do problema. I sad, ako svaki put gubiš utakmicu posljednjih 15 minuta, onda nema potrebe da se priča o raznim stvarima. Padaš i psihički i fizički u ključnom trenutku utakmice. To rešavaš ili time da budeš spremniji od drugih, ili sa izmenama koje praviš. Nažalost, nijednom izmena u ovim situacijama nije uspela da napravi razliku. I sad to je već pitanje za razmišljanje za najboljeg menadžera na svetu, zašto tvoje izmene ne donose rešenje, zašto ne napraviš razliku koju moraš da napraviš kao trener. Wolverhampton odigrao senzacionalno poslednjih 10-15 minuta, zaista. I to rade stalno. I to u situaciji u kojoj su... Oni su verovatno najbolja ekipa u drugom poluvremenu u Premier ligi. Ali tu tačno vidiš fizičku spremu, tačno vidiš koliko su oni sposobni da odigraju još, da dodaju još 10-20%, što većina timova ne može zaista. Ok, mali Fabio Silva, čini mi se kao da ima 14 godina, zaista. I čudesan je. To što ne može da da gol, to zaista ne očekuješ ovim godinama u Premier ligi, ali razne njegove rešenje u raznim situacijama su nestvarna za dečka koji nije odigrao bre pošteno ni polu sezonu nigde. Igrom slučaja je upao u situaciju da će biti prvi napadač Wolverhamptona, ko zna koliko dugo, mislim dok Mendes to ne reši sa ljudima, ja neko iz Kine, 100% će neko doći, ali u ovoj situaciji stvarno izgleda jako lepo i samo je problem i dalje Traore. Mislim, ne možeš s takvim igračom da nemaš direktan učinak, a to su, ne mora golovi, može pred asistencije, ne mora ni asistencije, ali nešto mora da uradi. Jednostavno, nemoguće da ne uradi ništa sa nekim karakteristikama. I neko ko ti na kraju, bar meni, nemam ništa protiv, zaista Tottenham. Drago mi je da je nagrađen Wolverhampton za ogroman trud koji su uložili, jer zaslužili su. Zaista su apsolutno zaslužili. Sad opet u ovoj situaciji kada se ovakve stvari ponavljaju iz meča u meč, iz nedelje u nedelju, očekuješ da ako ovi igrači to ne mogu da reše, da reši neki drugi igrač. I ja mogu da zamislim da će Mourinho tražiti da mu dovede to što mu nedostaje. E sad, šta će sa golferima i ostalom ekipom, to zaista ne znam. Mislim, nije prijatno da igraš i boriš se, a imaš ekipu koja je, vidimo se na piću posle. Mislim, je to malo